Na svečanosti u Matematičkoj gimnaziji u Beogradu 1. februara su dodeljene nagrade za učenike, autore najuspelijih aplikacija povodom prvog MTS Android konkursa, koji je organizovan u saradnji sa kompanijom Telekom Srbija. Učenici su od septembra do kraja decembra 2011. godine imali priliku da prijave svoje radove u vidu aplikacija za mobilne uređaje sa operativnim sistemom Android. Radove je potom ocenjivao žiri u čijem su sastavu bili profesori Matematičke gimnazije i stručnjaci Telekoma Srbija. Telekom je do sada maksimalno pomagao Matematičkoj gimnaziji kad su u pitanju odlasci na međunarodna takmičenja, priprema za takmičenja i u sličnim aktivnostima. Međutim, ovo je jedna nova izvanredna ideja koju smo mi maksimalno podržali, a to je da se da stručnjaci Telekoma pruže neka nova znanja našim veoma talentovanim učenicima, koji će posle toga na osnovu tih znanja napraviti neke radove koji bi mogli da budu interesantni sa stanovišta Telekoma i možda čak i komercijalni. Đaci naše škole koji imaju 17-18 godina veoma mnogo koriste mobilne telefone, veoma mnogo koriste i te aplikacije, ali ne samo to, nego se nalaze u okruženju mladih ljudi u ovom gradu i ovoj zemlji i znaju šta je to mladim ljudima interesantno. Zato mislim da je ovaj rad na obostrano zadovoljstvo i korist. Ovom prilikom bih se posebno zahvalila i pozdravila kolege Mariju Igora iz komercijale i iz tehnike koji su izdvojili svoje vreme i učestvovali u radionicama, držali predavanja. To nije bilo ni malo lako, bilo je potrebno raditi sa onim srednjoškolcima koji su i pored svega i pored svih specifičnosti matematičkih gimnazija ipak srednjoškolci, trebalo im je održati pažnju, usmeriti ih, naučiti ih nečemu. Ovaj konkurs je dokaz da su to mi uspeli. Ovom prilikom se zahvaljujem i svim drugim kolegama koji su tokom prošle godine držali predavanja studentskim udruženjima sa kojima smo ostvarili saradnju. To je pravi način da kompanija pokaže da je društveno odgovorna. Među pristiglim radovima, svojim kvalitetom i originalnošću, kao najbolja izdvojila se aplikacija za dva igrača Viz Wars, pobedničkog tima Abstract Algorithm, čiji su članovi Teodor von Burg i Dragan Okanović. Pobednički tim kao nagradu dobija putovanje na Svetski kongres mobilne telefonije u Barceloni, dok su za ostale obezbeđene nagrade u vidu tablet računara i mobilnih telefona. Radi se o dva čarobnjaka koji bacaju bombe, odnosno magične bitke koje eksplodiraju. Bazirano je na igrici Bomberman, samo što smo to odigli na sledeći nivo, viši nivo. To je na Androidu, na ovoj platformi radi. I po dva mobila smo mogu da se povežu Bluetoothom, tako da dva igrača mogu da... Za sada dva možda ćemo napraviti i za više igrača da mogu da igraju. I to je u principu veoma korisno sad što smo naučili da programiramo Androidu, jer Android je veoma, da kažemo, ima svetlu budućnost, obećavajući programski jezik. Nagrada je odlična, ja sam lično veoma zadovoljan, verujem i drugi član tima. I hvala Telekomu na zaista divnoj nagradi i na prilici da učestvujemo na Svetskom kongresu mobilnom koji je sad u februaru. I šta planiramo da radimo u Barceloni, to možda da ostavimo za neki drugi put, ali da posećujemo Barcelonu. Veoma inovativna, zanimljiva i za malo najbolja bila je aplikacija Moj dnevnik tima Mi u sastavu Rade Špegar, Lazar Arsić i Marko Rakić, uz pomoć koje đaci mogu da vode evidenciju svojih ocena i u svakom trenutku izračunaju prosek. Kao odlične, sa izjednačenim brojem glasova, treće mesto dela aplikacije za izvođenje hemijskih eksperimenata na telefonu MG Chem Lab, tima Divine Intervention u kojem su bili Jovan Damjanović i Milena Milošević i aplikacije za ocenjivanje škola iz cele Srbije, Oceni školu Davida Videnovića. Ovo ispore je bilo zamišljeno kao pilot projekat proba za neku dalju saradnju i stručnjaci za softverski inženjering iz Telekoma su došli kod nas negde u septembru da nam održe te neke radionice, da nam pokažu kako to zapravo izgleda kad pravi programeri sednu i rade na aplikacijama za mobilne telefone. I onda iz toga je kasnije nastao ovaj konkurs i onda smo mi negde oko dva meseca u oktobru, novembru radili te svoje aplikacije, svoje projekte. I eto, moj tim je sad osvojio treću nagradu, jedan smart telefon. Moja aplikacija simulira okruženje u hemijskoj laboratoriji, pošto ja sam programiranje, bavim i hemiju. Predstavlja pomoć učenicima srednjih škola za pripremu za takmičenje iz hemije, koji uključuje baš kvalitativnu i kvantitativnu analizu različitih rastvora, jedinjenja i drugih substancija.
Predstavnici Telekoma Srbija najavili su da će i u narednom periodu ova kompanija nastojati da podržava matematičku gimnaziju kroz slične konkurse i mentorske programe.